Ja, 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 ja
Ajde se vidimo podna poluvreme. Ja sam odajde. Da popričamo. Ajde. Ajde, Đorđe. Daj se menki vam, odi. To bi se ima ovo. Tebe Marić će pamet. Ivane, znaš ti ovo? Ha? Ovo. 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 Malo se podrazno se ne vidjeti. Možda i Steva tu je. Ajde, Beli, ajde!
Samo igraj! Puši kuraz bre, sudija bre! Dobre bude, za nas, za nas. Kule rovino, mislim bre. Vaš da puši? Jel ovo za nas, ej, sudija? A, dobro. Vaš da puši? Ne, ispravna odluka. Gledaj pila. Ovdje tamo Lilića traži, evo ga tamo Lilić. Daj mu karton! Še na gore. Ava, gdje za nas bro, ih samo mače? Laži! Tebe, time, sudija! Čujeme ti pičkice mala. Znaš ti ko je tu domaćin, ej? Jebo te sve, ođibar. Nebe u sve. Ja, cijelo. Opet! Ne možu ke au tu. Ovo kod igraju veterani, veterani timu što je ovo i Miliša. Jebom mi odrši šinti. Evo ih tamo oni piksi se jedu, prike. Na vrh. Piksi, a? Kako puta mi pokazao? Pred i bravo me vidio, skoro ne vidio. Ne bjelo me. Gdje su mi oči pokazali? Vista, gdje bi je tikva? Tikvića. Daj mu bre, tamo bre, podigni se glavu. Ej, jes tu formi? To se da nas pavi tebe. Ovo ko da igra, znaš ko? Veterani Minićeva i Zumića. Lepo vreme. Polak, pa polak, lanđa. Opa, polako.
to. Ajmo veselo. Bravo, momci. Na tebe vidiš. Jebe. U koju ligu ti imaš sad? Pa srpske berano majke. A? Ovo srpske? Da. Ne vođe neko. A koji su ih? Radnički bilo da ću veri. Ovo radnički bilo? Pa da. E, ti sam će nam malo. Tako opet. Pa da? Pa ti? Ti? Slaži ovom zakupanju igrao majke. Nema veze. Naši ljudi vraće naše piroče. Pa znaš ti kad igrao Zeka, pa Toni, pa ja sam igrao u Sokobanju. Pa ja s koga sam igrao. E, to bili pod Valerija, kako ovo? Ma dobro. Polako, polako, ne, ne, ne. Idi u... Bravo, naša. Bili tu, koliko je vas prošlo, koliko je vas prošlo. Ja radite me. Ja Ja sam živio u Sokobanju. Na Sokobanju. Ja sam živio za... A, Batafića je cenio. A u Sokobanju koju li? Osim zonu. Zonu isto. A, ili bio ovaj, bio je bio? Ne, bio je. Na više, na više. Da stare ovo je. Nije postareo toliko, nego ne igra više u celu. Ja sam živio u resti. Dobar igra, ima. Dobar igra, ima. Skoro je real, sad ne radi nije. A skoro zatvoren je potaj žali. Pa će da se prijezi. Da, evo ga bajk. Bajk moj, prijatelja, gdje je stari bajk. Čale, kao kuće. On ja zvija. A? Na buraze? Igrali je 20 godina. Ti si fraj, ti si piroćan. Jesam piroćan, jesam ovaj. Roda. Banji žir. Ali... Tamo kuću sad je dalje. Znači živimo se oko Banje. Gde ima oči? Od 68. godine. Pa znaš to ko je? Milan. Pa kako Sokol je bio trener je Bagar, Sokol. Biće je Bagar. Ne znam. Ti je bilo čale. Bio trener ovamo, bio gore. Ovo je sad stali. Ovo je čudo, ovo je čudo, ovo je čudo. Pa ispadaš da si na novo ti. Sramota, pire. Evo, imamo se u stolinu i tamo, znaš na stadion ti koji mi zgodi. Hotel u sklopu. Traja kao tebi. Ne, ovo ne možeš igrati. Nije se. Velika vrućina. A mogli smo u pola peleta. A ne možemo kurat u semeđu. Ma ne, ne, ne. Ovo je srpski. Ej, ja sam sam imao zvanu ovu. Gdje ti da ne zoveš u Poljaku? Ovo sam ja da ne radim. Ti kuriti, moramo ti raditi. Ko je to? Osam, osmi dan crni pa. Ja sam u knjažem zvenu. Tu judo. Tu judo karate. Kako je? Dživđica. Ti si bićo, ti si. Pa dobro, hajde bar. Pa zva, ja tebe zovem sad, vidim da si me zvao, nije bi zvonio telefona. Gde? A taksi je mi je. A nego šta, pa šta, šta ti misliš da se nije skapio? Pa taksi je se došao, pa šta? Morao sam ti se još pod majuma. A? Dobro, da. Gledam utakmicu. Ajde, ne može. Evo ima. Što ide unutra? Što se unutra povlače? Što pravi sebi ovo? I vi Nikola ne možete. U korner da je? Širimo ovo unutra, vidi, oni pet igrači unutra, oni idu i oni unutra. Vi stali, završili posao, izneli loptu i stali na centar, ne možemo samo potrebe da trčimo na centar. Možemo, ne jebe i ajde, kope! Bro! Evo ga! Hop!
Sad mu skoči, bre! Evo ga ovaj šta uradi, jebo vas. Pijete bre, jako za mnog. Kako smo mi pijani ga? Ništa kad se napijem, daj po cilja. Lutko bre, gdje si pitko neće javi jebo se? Nikao da su više. Koji te gledaju duka? Kako? Pa ne, radi, radi. Jebo te tvoj radi ljubav. Ne zarađuješ nešto. A ja stvarno gleda fiksi još igra. Mimi, kaže, nema ni toga. Mimi! Evo ga i! Rekao sam mu. Što? Nema niste u fiksi. Obezbeđenje glavni. A jel ti još sam jako pio pio? Ne veriša ima išto. Ne, nečko uzmem lopti i uke bre, nemoj da sam pio. Ovo kao mešta pred dve nedelje Rika na stolice tamo. U bok. Dobre, skine se boji Rika na stolice. Ja pa vidim kao Rika mi jajče. Mimi, da li istina što pričali? Kao mi futbol igramo, bakno. Ovo je pakleni futbal, amč ovaj. Leo, paži! Polako, polako, mali, polako, polako. Ko je ti je? Ko je ti je? Ko je ti je? Zvezde nema ni partizani za Kamalević. A ja učeni se sedimo da pokrivamo. Ko je ti je? Sitan vezu. Miša teško mi. O, Miško. Nije valjda da u društvu Jakovo i Lepo. Ne, najbolji, najbolji. Centarfor. Centarfor u svih vremena. Jakovo, da je on sam mi bi vodili dva malo. Legenda na devetku. Ovo sve neki sa strane. Koji su? Ja sam slušao kako je. Opa je! Ajde igre, šta si stavio ruke na kurac, bre? Šta gledaš koji kurac? A pili su još. Savča se sve. O, pili su još. Jako lepo vince, evo razli. Domaći su. Eto mi je znači. Ti pobedimo, vidimo. Na nebri ovaj nebri. Sudija, pičko jedna. Mame te ga nabijem, sudija! Sudija!
Mogu ladno da su. A ovo je dalje. A daleko? Neće si ne, gledaj, pokučno skaču, dva metra se lopio. Evo mori, ko mori? Ošto bre? Ima, da je pičko, sudija bre, pederčino, jebem li ti, mami, je li bre, sudija? Ubi, mani ga možda je naš. Gdje bre? Nije bilo uslovno. Što ne sviraš penal bre, pičko bre? Šta ga maziš, koj kuras bre? Greška, greška se bre. Halo bre, dečko bre, halo bre. Šta da boli? Pičko da boli. Jel navija, teo ide na večeru. Ne, to oni ovako ti ide na večeru. Ajde, pas kuras. Onda ne treba za kuras. U Soko Banju je bun. Bateri, sebi, plebi. Navija. Polina je zajebana. Polina, kurac, nema šanse. Polina je zajebana, Bulina. Zajebana, Bogdane. Zajebana, zajebana, Bogdane. A kad igrali, znaš koji? Toni, Zeka i... I ovaj mali Brka. Igrao u jednom igraču. Pa su gore, mi smo dobri domaćini bili. I Vranje i... O, mani Vranje, dobro, to je Darek bio. Vranje bio pa sve i Krke. A gdje je Krke? Stvarno nikakav, ne kažem se kurac, kada je pije, ne jedan, ništa. Ali ko je ovaj? Malo lepo. Znam iz njega, to je moj majk. A ovaj, ne znam ko je ovaj? Pa je ovaj, ovaj igra da priče. Ovaj, ovaj kad igrao, vlata. Igrao ga je, sad je glavni za ovo.
Security. Što me ne pijem, to je što pijem. Mada ja ne pijem već 5-6 godina. Pa gde da te zovem na pivo, mogu vas gde da te zovem? Ajde. I pije, gledaj, 5 sati već. Sve ste uništili ovdje. Ovo nije Timoća. Pa Seoska liga. Dobar je, dobar je Timoća. Koji dobro? Koji igra ovdje izmijer? Dobro, pa sad, tako je vreme. Kako je sad? Pa vreme je lepo. Lepo ću joj. Pa ko je igrao u Zvezdu iz Belko? I ko je po Zvezdu igra sredstva igrije i Crčuge do nas igrije? Pa nekine je vreme usta Lopovska. Pa je te zadužili, kaj duguju 60 milijardi. 70, preko, brate, preko. Prešlo, prešlo. 10.000 i u ovoj godinu. No, noj, na Interpol, ja da. Ja sam dužni, dužni su, a idu na pripreme u Vukovicu. Ko će platiti? Eto ga, na. Brko, zajebavaj si ti, ali. A on vidi ga. Vidi ga, čusto da je bavu. Ko? A naš? Zanimljiv se bavu. Sad će vlada htjela bi ljudi i brzo. A možda bi nemoj bol, nemoj bar znači. Če da, a već je porađa nekim igračom. Čo ste on se napio, sviđo? Pa da, priče dobro. Al ga pusti. Daj vlada, da smo veće vreme. Vlada taj. Da, dobro, dobro. Pa je dobro. Pa pijana, ali igra kolo. Ja sam nije valja pijana. A pa ja kao pička, ono nima za spivre, jer to nije liš delega. Čeo da pije, možda je hvala i sad igra. A sad ugradi se. To nije mogo ni onaj. Ne, čuj, to je najveće u malo nije. Ne, to je u te Ja mislim da će ih pobedima, ali u treću povijem sigati. Ne, moj me centire! Samo takva. Svaka lopta visoka je Miško. Pa Bog da bi bolje igrao da bi si igrao. A Bog. Ovdje! Gdje je tebe na ruci? Ti kolo vrite, znaju kao pijan. Evo neki kaj ovdje. Ne kaj ovdje. Ne, tako je. On pravio klasika jer ja ne pijem. Ja ne pijem. 56. godinu stolga sam.
Nije. Ne može 0-0. A? 0-0, ne reći da odje. Ovo ne možda šutnu da gole. Dogovoreno tako je. Kaj je ovo futbol? Nema. Nema Bubi. Tako je. Kod igraju starci 88. Pa mi veterani ako ne bi pobedili ovi sa 8-0 evo gde su. Da ja napravim ekipu veterana. Ako ima ne bi dali 18 gola, ti mi to. Juni. Još sam nekako pivo po nešto pivo. Primi, primi, a bravo, bravo mali, odlično. Svaka će, e, to je lepo, evo lepo. Evo le, bravo, ajde. Najviši strelac u istoriji Crkve. Dobro je, dobro je. Dobro pa, dobro. Djavce ide. Ma evo, visimo, tu smo. Če ga davamo, ali... Nablizo. Mislim da je nablizo. Dobro, nema lepo. Ali da smo jedan šut. Ko je taj centar? Vodimo ga u Anka. Anka, ne. Kao je u picu, kojima da je gola. Čeo je mali gleda? Ko je neko staje, ha? Pa nije ova. U, zato, koliko ih je ovdje u nas dosta? Ne znam, gdje se... Samo da... A kaži mi, a kad je Nikola odošao sve liderske ambicije? Pa gledaj koliki ovaj narod, jedi kurazo. Poslao ga Bogi za sudi protiv. A Bogi umre. Pa ti spominjam, gubio visu kura proti. Idi bre, bre! Ej bre, ej bre, stani bre, sudija! Uništi gove. Ajde bre, mali bre, daj tu loptu. Lovde nema ni gole kura, da ne idu da šutnu loptu. Ovo invalidi. Zašto ih plaća tikvica, ja ne znam. Nema tikvica. Kako nema tikvica, presen kula? Opet. Ti se ne jurilo, brate. A? Ne može više raniti. Pa ne može i raniti da i poju. Ne može više raniti. Ne može i na raniti na poju, pičku matu. E, Cvrle, kada je Cvrle igrao bateo, gde bi pali pet mrtvi. Kako ste prestavili u borbu? Daj mu, ovo! Ovo, šut! Ne! Evo, bravo, bravo, bravo! Zadnji volk. Dobro. Dobro igramo. Ne, bitno je da smo i tu i sabili. Bitno je da je svi. Ne valja malo se tamo si malo će naprave kontrolić i prime go. Jedan bod, dosta mi je. Ovaj brani kao moj brat. Si vidio kako oni gledaju para. Samo beli mogu tamo.
I Topica je tamo, sad ti me prijavljaju. Nije dobro da se gledam sad. Moraš pričati, pa ne znam da se čuje se. Ja čujem, on će tu vidjeti zbog tu vrena. Ako je popreliki audi, to pite će da bude. Ako je zebalo u kola, onda ne znam. Čekaj, stani sad da ti pitam nešto. Pratiš ti je? Koja? Prati mi dupijeru. Sve, kaži, naredi. Pa koji ovi, koji su ovi bebi? Radnički Pirot na Jureni iz prvu ligu. Na Jureni ima. Igrali u prvu ligu. U prvu ligu. Vemte je prva ligu. Na Jureni ima tu. Kada vi igrali u prvu ligu. Pa nema, gore to je na Jureni u pitu. Pa ovo ti ste još. Nemojte ko. A to je Isu Gine u Jureni. Druga liga se je prva. I vi beli. Ovi beli. A na Jureni? Da. Radnički Pirot je namo. Vi iz istočnog grupu s mene Jureni dobro. A koje su mi je? Samo Timo ko stao gore u prvu ligu. Pa, kupa Timo u prvu. Ja ti uvijek sve, Jagodine, Dinamo, Duboci ti uvijek sve od gore. Ovo je bar, ti ti si. Uspali smo da bi bili deseti. A? Deseti. Kupili? Pola ligi ispali. Na pola liga. Pa li ništa oni nije pa kuvel, ovo, koji su oni? Jagodina, Jagodina prva, Kažnjena i Dubočica prva prva. Nije, Bora Caca kaže, nije. Jagodina i Bora Caca. Jagodina, da. Znaš ti koji ti se... Ali ja se molim. Da, to posle, da, znači. Još, dali, još, određuju. Ja igrao futbol. Dinamo prešao u jedan bod plus. Kako igrao ovaj futbol? Ovaj? Dobar. Dobar bio. Dobar na beka. Pauza. Na pauze. Ja dobro igrao. Ja liter popije s njega. A ve, ali je stvarno. Pa ovo je taj. Kako pogledi sa filmom majstva? Tudo je. Treba da je malo dobro. Malo dobro. Malo dobro. Malo dobro. Ljubi, ba i naš Milošan. Zajte to sad. Njih peti zašli na noću. Bravo, pomenuli. Dobro, dobro. Bubike, ko je gore u Stepojevac? Ma mi će pobeđi. Isti kurac. Pa Stepojevac, ubrano. Pa isto nema, bato, vaga Stepojevac. Bežanska kosa, Bežanija. Ha? Bežanska kosa i koje koga prebe. To je listio dekaj. Sve napredi.
Pa sve na prevke. Ajde se kajem da ti će i pre bemo. Ne, 0-0 rekao. Saviša će i vodi posle na ručak. Ne, nema, nema ručak. I mali predak. Nema, dole nema nikt, ima svadba. Gde bre? Ti je Saviša, ne da što moramo da sudijem. Ajde bre, požavim sad. Ajde se kadimo. Pa više neće, on kad se otresalo od nje ovak. Ti ide kod Mimi u svojbe, ajde. U baru tamo idu da jeba. Ne, ne, kod Mimi u svojbe. Idemo kod Mimi ja. Čudi je delegat i še. E, moj Jakove, pričam ja tebi, neće ti ti najeti lepi iz futbola, ti ne veriš. Kada ja ću da prođem u futbol, evo ga dok ne stigale, vidiš. A pričao sam, neće da prođem dobro iz futbola. Pa kako da dođe kad vi konobari samo davate pijenje, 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 pijenje. Gajba pivo tap, gajba pivo tap. Ve gajbe tap, ovaj džiban, on s kovu pravi sprice, futbaleri. Džibanu sprice. Udre, pijte u pičku u matri. I sad kadimo sa svakom stepom. I sad dajmo da igramo u prvu ligu. Kakva prva liga? Kako da igramo? Ovo nisi zdravi Štefanu, kažeš? Je! Evo kontra! Evo kontra! Evo kontra! Ajde! Ajde! Ti si dađe svoje. Ovaj dečko bio konobar po kafane, ja nisam konobar. Ja znam, je iz kafane. Gdje, brate, doneći jednu gajbu pivo, da vidim da li neće popije. Hoće, tri komada otvarao. Iz mesa. Prima. Znaš ko je sreća što nema tri ruke? On bi tri piva popio jedno. Ne li? A dve? To sam se povukao. Pa povukao. Pa povukao. Dobri, da kati. Evo, znaš koliko se povukao. Češ ugušiš, smiri se, molim. Povukao se, dok ja ne kažem, ajmo na piva. Ali kreće odmah. Odmah mora kreće. A to će bude sad, na polu vremenu. Nema kvog nebo, je kao da gledam... Rađi van živina i onda... Pa ovo penzioneri. Je kao da gledam Stepojevac, Vaga Stepojevac i... Obrenovac, gore. Rule, gde ode? Gde ode? Gde ode? Te davamo po jedno, hajde. Ajde, hajde, hajde, vodi stanka, molim. Hajde, ide. Hajde, ajde, ajde. Idi, bravo. Hajde, ajde. Au, povredio si ga u srce, povredio si ga u srce. Neće se poslu utakmi. Pa to kako utakmi, sad će pol vremena. Sudija duva. Hvataj bre, hvataj! Deda Ripa se da uzgore, nemoj boli. Ne bre, Deda Ripa. Nemoj moli. Deda Ripa, nemoj moli. Ne, Juša. Neko je Juša bio gledo? Juša bio gledo. Ajde, bravo! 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 Ale imamo semafor, jesi vidio? Ovo, gdje su cijenje, bro? I ruže, pa za... Nema nikoli tebi. Prince.
Ovaj ne može da se treba na drugo, ne može da na drugo. Evo go. Thank you.
Ajde, već, vrati se. Ako se šišete samo u in se šišite. Sutra dolazim gratis. Ćelo je lušno. Reklama. Ćelo je lušno. Ne da da. Da, ne. Bela,
Ruke, bre! Ruke! A bre, pomoć, gledno, bre, gledno. Hvala bre, pa ti mamu ti jebe!
će valjda divne brane uvoditi. Što može imati? Šta je otišao? Na Vardu. Kad treba? U Vardu. Imao jelo, bari. Dragu je na Vardu. Tiši da se plavu sad mu kazi nito. Ma idi bre. Evo ga! Sidimo bez sudje. Pa u krasu ponove to. Thank you.
koliko čerovina na metar i pol. Polako će, polako će, sad mu da! Pokreni se! Pokreni se, be, koji stezaš? Koji stezaš je moj stezaš? Pica ti, ti sam u abdome. Moja danas je svoj. Meni ga ako ne može, be. Nikad ne može. Ne odradi. Kaj lava, evo kaj, on će te primiti. Pa što te primiti? Jo, odreš
Ne važi se, ne puši još jedan. Ovo bi ga treba. Znam još je. Aj još 50 minuta. Idemo sad djeti. Ima nešto za njih. Samo radite me, gubi! Kad bi pravio što niste, ide prije. Tako je, bravo, bravo, iznosi! Bravo! Ja, opa je, legni otvori malo, viš. Ali važi pravilo tri. Ovo je naša liga, a? Ne, može, ono će vidiš, naš sudi. Pa šta me naš sudi, ti sudi penal za ovijak? Znaš koji gleda ovdje?
Znaš tu što je? Volja se bogati! Sredem nešto tu. Ne znaš ko je malitko. Sredem nešto moj mi trebalo. Kako mi nije jasno da te dva dnevne da se opuštaju previše nešto da izbacili se na sredinu? Ja ću Ja to oparam odmah u startu, ko je ovaj sad turistom. Fale! Ubi dete, si njega našo jebe! Lako bre! Ubi dete, glavonjo! Hoće pobediti, pa ja. Prati gore, prati gore, ne dolazi. Vraća se, vraća se! Vidite šta se radi. Mali, mali, dođi vamo čika sve da ti zabiju semenke. Ajde odme sredina bre, evo ga. Mali, polako, polako. Polako. Evo ti Vlana sam. Evo vi. Čisti sad! Neće valjda majke mu ga nabijeti. Samo ga vi palite, samo ga vi palite. Ništa, ništa, nema ništa. Maja. Bravo, bravo, bravo. Ovaj će dobro. Da mu daš otak, da će. Sunce ga bolio. Sunce ga bolio. Idi na boj spiže. Ruka bre sudija, ruka na leđa. Ajde bre, idi, idi. Vlado, što žine, Vlado? Ovo je drvo jedno. Tu ćelavi njega bre, ćelavi bre, blizu njega bre. Nikola, ženje je nešto bre. Stane, ti ću to! Hajde!
Mi naši stadoši. Stadoši, dosta im 1-0 muši, šta će mi? Tri boda. Tako je. A još koliko je kad sam te napravio? Pa ljubi kakar. Ne može. Najgori ljudi su visoko, koliko ima. Evo Vića, pa evo ga Bajića. A evo i Beli onda, gledaj. Uvatio se samo Beli u pisku u masu. Gledaj, hajde Beki, hajde idemo, brat. Pa čekam te. Mamani su od ovo, jebo. Mora da sam dobiti. Koga posmatraš? Čelovog. Skautu je za ovaj. Ovo je u ovre futbole, evo sve. Zibaj, pa ti bi bolje igrao gdje od toga. Evo ti bi Zibar igrao sem to kasno. Ovo je nešto je dobro. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Tako je ćelavi, zagradi se, to je jedino, to je. Ili se zagradi kao... Kao metal brada si zagradio. Sad ćuškate, aj sad ćelavi. Sam si, sam! Sam! Jebem! Bliže! Mare, s te strane, mare. Čisti. Tako, nema kazni! Bravo! Sam, sam, najljepši! Bravo! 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 Bravo!
da ga dam nego malo. Nije znao gdje. Oma se zavrno ranije. Ovdje ruke obranjaju crvene. Da pa šutcu. I mi bi morao da pusti Ivicu da. Da, dao bi ga. Bravo, dobro. Kako god je šipom pored njega nisko. Bravo, Popče. Popče je malo prizvago. Hajde, Vlado! Daj, Vladi, loptu i sve to. Vidi bre nešto bre! Zari ga se mnogo tijeli. Za Grejcim, kaže Vladnik, šta je li to, ja ne znam. Ja li vidim šta je zadnja loža, evo zadnja loža. Igraću, tu malica, možda ne igraju. Ajde ne poče Đoković, vidite kraj u pičku. Ništa! Bravo, Ćelavi! A sad niko ću pite, a? A sad ću te njegi, bravo, Ćelavi! Bravo, mali, bravo, mali! A sad ću te. Najstariji igrač uđe da pravi preokret i spasiti go. Ono se suba gleda u oba dva pravca. 7 minuta i dobije 9. Bravo, mali, bravo! Tako je! Izlazi, izlazi, izlazi! Izlazi! Gdje je sad to? Ne gleda u oba dva pravca. Ruka! Brže sedam, brže sedam. Obaraj ga tu! Ne ispadaj bre! Ne ispadaj! A non stop je sve! Idemo se sedmica! Idaj ga! Nema isto. Pusti ga nek se trti, gledaj ovaj sedmički da pusti. Ovo bre, kraje bre! Dobre, ti meni da po tebe, gdje si zausio za? Ima bre, ono. Koji bre, tu ima licenci? Čivičica. Snož da krene. Ne, ja ne mnogo da krene. On polagao samo skoču. Ja nemam nos. Čuješ buki? A, hoćeš nos.
Rusko, evo je tvoj brat. Šta je to? Stani bre. Ama treba da me slušaš. Koga ti ideš za pravo? Gore, to šta je? Pičko, mane, daj bro. Tek igra. Gledaj mu da daš po jedno pivo, ide bre, gore dve. I ti, i tvoj su. Ne bi jedno, ti sam moj. Ovo je pičko. Pa tu tada on bude 2-3-0. 2-3-0 treba ovo. A po gde pobeže ovaj tvoj kuva? Ovo nam voli svi sine. Sad ću čelovi da daj gol, bravo. Izvuci desno, bre! Desno će tvorki! Gledaj sad! Desno! Desno! Pusti bre loptu, bre mali bre! Nazad, brže, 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 brže! Jovan, da mi je zanimljivo! Jovan, da mi je zanimljivo! Vlajče, nemaš iskustvo, Vlajče! Paule! Prekid, pa gde bežiš od njega, jebote? Pa to on igra za Real. Ide da padne. Daj sad karton tu! Ovo je strašno. Ti ga primimo od desna. Idemo dalje, idemo dalje, nema veze. Samo ljaj, gotovo. Svi prijemo gotovo. Daj se gotovo. Daj mu snagu. Ovo je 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 snagu. Ajmo, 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 još malo. Ajmo, ajmo, Vlado! Vlado! Vrati loptu, ej! Čelavi, tamo im sutni, tamo! Moj jebe, sutni gobalo tamo u pičku, tako će. Bravo! Bravo, 10! Ako tu! Tako je. U kakvu si ti form ušao, lade, ovako? Od kako je udari u glavu, vrate, on je zaustavljen. Jebem te, futbole, kako mi prvi. Izvijete se,
Ali nije loš utakmica, se može da se kaže. Ne, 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 daj mu! Ništa, ništa, igraj! Ama ništa! Odigra ovaj pomoćni sudija dobro. Nema veze, da. Bravo! Idemo u prvu ligu. Još 3 minuta. Superliga. Jebemo sve. Jebaćemo sve. Koliko smo izgubili? Drugo. Ajde. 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 Ajde
Pokazao koliko se produžava, nisam vidio. Evo ume četvrti, on Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo!